Sajam knjiga i grafika u Nišu odavno je tradicija. 51. po redu ove godine okupio 74 izlagača, otvoren za kupce i one koji razgledaju od 10 do 20 časova, ulaznica 100 dinara i prilično je gužva, prostor postaje pretesan iz godine u godinu. Sve to znamo kada je reč o sajmu. Želeli smo da prošetamo, pogledamo i one koji su tu pitamo o utiscima, počev od direktorke Niškog kulturnog centra koji je organizator, ali nas ovoga puta Bojana Simović zanima iz drugog ugla. Kada se nađete ovako kao čovek, običan građanin Niša, kako vi doživljavate ovaj sajam? Šta vam se ovde dopada, ima li nešto što vam se ne dopada? Pa ja sam i mnogo godina pre no što sam postala i organizator i direktor Niškog kulturnog centra ovaj sajam doživljavala na poseban način. Ovo je mesto zaista na kome se nađe za svakog po nešto. Što se tiče knjiga i naslova koji nisu svakidašnji i jesmo mi možda i mali i veliki grad kad gledamo i sa jedne i sa druge strane, imamo i puno knjižara, ali ovde ipak uvek može da se nađe i po nekim pristojnim cenama, naravno, jer su tu sajamski popusti i naslovi koji inače negde budu i zaboravljeni. Naročito za moju struku, jer su istorijske knjige nešto što nikada ne gubi modu, nije beletristika, nije nauka koja se osavremenjuje, već je nešto što je starije, to je bolje. Pa meni ovakvi sajmovi, otprilike, i meni ovakvi sajmovi zaista prijaju. Kao čovjek, kad bih ušla ovde, sigurno ima stvari koje bih popravila, zbog toga i jesmo ovde u smislu organizacije, otvoreni smo za kritike, naravno, niko ne ume najbolje, niko ne može sve, zbog toga... I nema dovoljno para? Para nema dovoljno, nisu problem, nema ih, ali kad je organizacija dobra, može i to da se nadomesti u neku ruku. Ste pronašli nešto za svoju dušu? Verujte mi da još uvek nisam stigla, jer se još uvek uhodavamo što se tiče posla, naših ovih promocija, izlagača, da svima ugodimo, a moji dani za kupovinu su četvrtak, petak, subota. Pretpostavljam da niste prvi put na Niškom sajmu. Dolazimo ovde već duži niz godina, ispred zadruge preduzeća Laguna, i za razliku od prošle godine poseta je za nijansu slabija, ali nadamo se da će do vikenda biti bolje. Šta vi nama nudite na ovom štandu? Pa, kao i svake godine, sajamski popust je 15%, svi članski popusti važe i količinski popust dodatnih 10% na tri više kupljenih knjiga. I za razliku od prošle godine, izuzetno interesantna akcija, tri knjige za 299, 499, odnosno 999 dinara, kao i enciklopedije koje su na popustu do 75%. Moraju li knjige na akciju? Kao i sve ostalo. Od sadržaja? Što se tiče naslova knjiga, mislim, šta preporučujete i šta je zanimljivo? Najzanimljivije je knjiga Kajnovo žiljak, autora Kecmanovića i Nišlije Dejana Stiljkovića, i za njom je trenutno najveća potražnja. Uz nju bih izdvojio i knjigu Napet šou Marka Ševića Marčela, koji će biti naš gost i potpisivati knjige u subotu od 17 časova na štandu Vagu. Vi ste promenili na ovom Niškom sajmu nešto, ali vam smeta nešto? Pošto dolazite svake godine, pretpostavljam da vam se ponešto i dopada, a šta smeta? Smeta karta od 100 dinara, svugde u svetu je ulazna sajam knjiga besplatan, pa smatram da bi trebalo da bude i ovde. Promenio bih i tepih. Volite li knjige? Naravno. Knjiga je tu da nas opusti kad se osjećamo umorni, da nas nauči nečemu i tako. Da li svake godine posećujete sajam? Vidim zainteresovano gledanje. Svake godine uvek nešto tražim. Konkretno sad neku enciklopediju o vinu ili geografske enciklopedije, neke knjige o novim zakonima i tako. I kako vam se čini, nudili ovaj sajam dobre sadržaje? S obzirom da sam pre nekoliko minuta stigao i razgledam, mislim da je bolje nego prošle godine što je. Jel biste promenili nešto, ali vam nešto smeta? Samo malo veći prostor da bude i što više izdavač, da može više da se prikaže. A imamo li para za knjige? A para, s obzirom da imamo i mere štednje, sada manje ćemo imati, ali uvek treba da se nađe za knjigu ili za neku kulturnu manifestaciju. Kupujete knjige? Pa da, upravo tražimo nešto zanimljivo.
Jel tražite baš nešto specijalno ili razgledavate? Pa prvo onako gledamo, ali posle mislim verujem da ćemo nađemo nešto, već sam snimila neke zanimljive knjige. Šta ste snimili, šta vam je interesantno? Branka Ćopića, njega obožavam. I nešto u Vulkanu, ovo savremeno onako. I možda nešto za fakultet. I da pitam, ima li para za knjige? Pa uvijek ima para za knjige. Ja sam jedan od onih koji uvijek ostavljam pare za knjige. Jel ti voliš knjige? Da. Zašto voliš knjige? Šta voliš da čitaš? Volim subova. Još, šta voliš da čitaš? Volim da čitam... pa sve knjige. Počinje se ovako, kao što počinje Andrija, sa 3,5 godine uz knjigu Tri praseta i grickanje kokica usput. Ne smijem da zaboravim da kažem da nas je Andrija naprosto jurio da ga snimimo i da nam u mikrofon kaže, kao i svi ostali, šta on to čita. Knjiga se voli od malena, kako bi se volela i čitala do kraja života. A onima koji knjigu vole, sajmovi su samo poseban doživljaj i mogućnost da više knjiga kupe za manje para. Zato je Niški sajam knjiga i grafika raj za oči, hrana za dušu, za ljubljenika u pisanu reč i ljubitelja pravih vrednosti.